Tako piše. Ne, ja sam mogu da se sjetim ovaj kraj. Sve probleme u životu rešili. A te priče ćemo pričati sa dvema divnim damama. Vesnom Denčić, urednicom prvog srpskog online časopisa za satiru Etna i gospođom Jelicom Greganović, najčitanijim domaćim piscem u biblioteci Milutin Bojić, pa nam je stoga posebna čast što je promociju reprinta svoje najnovije knjige ispod sedmog neba odlučila da napravi ovde i zaista smo zbog toga počastvovani. Jelica je novinar i pisac vedrih urbanih priča, rođena je u Kragujevcu, a živi u Sloveniji, usput još čusmo u Nemačkoj, u Austriji, i tako redom. Majka je troje dece. Napisala je četiri zbirke priča. Priči nikad kraja 2008. je koautor sa Goricom Nešović. 2009. napisala je Samo da ti kažem, 2010. Od reči do reči i iz knjigu Priča ispod sedmog neba 2012. Jelica je pisac svakodnevice. Piše o odrastanju svoje dece, o svojoj princezi, o prestolonasledniku, o malom sinu, o mladom sinu. Piše o njihovoj mašti, o komšijama, o svom čuvenom žmu, saznaćete posle ko je žmu, piše o prolaznicima, piše o kućnim ljubimcima. Dakle, Jelicu je samo trebalo da sretnemo večeras, mi je već poznajemo iz njenih priča. Ona nežno opaža i obične, svakodnevne stvari koje su naizgled trivialne, a u isto vreme jako važne. Njene priče su znalački vođene životom. Ona je pisac, crtica iz života, preko oka i kroz dušu. Ona je zapravo jedan biser, između ostalog, kad kaže dobro srce, uvek može da se rastegne i postane višesobno. U njega može da stane sve što ni na trocifrenim kvadratima, sve što ni trocifreni kvadrati ne mogu da prime. I da ne bude ni teško, ni gužva. Srce nema ograničenu kvadraturu. Dakle, talas jedne dobre energije večeras u našoj kući. Hvala vam što ste došli, zahvaljujem dragim gošćama, lep provod želim. Hvala. Hvala vam što ste došli. Ja moram da kažem da sam ja zaista bila počastvovana kada sam videla izveštaj biblioteke Milutin Bojić i njenih ogranaka.
Jedno malo me zbunilo, pošto ja sam mislila da se to kao pravi izveštaj za jednu godinu, zapravo se ispostavilo da se pravi izveštaj na pola godine i tokom prvih šest meseci prošle godine zapravo staro izdanje knjige Od reči do reči bilo najčitanije u drugom polugodištu ispod sedmog neba, tako da zaista prva biblioteka koju sam ja poželela da održim promociju ili da pričam o svojim knjigama je Milutin Bojić, jer ja biblioteki knjižare strašno volim kako mirišu i bilo mi je zaista drago što sam se u nekoj biblioteci našla na prvom mestu po čitanosti. Moj muž je rekao, to je tako imaginarno, mislim, ljudi još uvijek idu u biblioteki. I zapravo je divna stvar što ljudi još uvijek idu u biblioteki. Inače, sasvim slučajno, moja prijateljica Vesna Denčić je potpuno neznajući napisala jednu od zaista najlepših recenzija koje je neko napisao u mojoj knjizi. Ja sam očekivala da će pisati recenziju o knjizi Ispod sedmog neba, na što je osvrnula recenzija knjige Od reči do reči, a da Vesna pritom uopšte nije znala da se ta knjiga priprema, odnosno da se priprema njeno dopunjeno reizdanje. Jer posle više izdanja ove knjige zapravo Sada Laguna izdala knjigu sa dodatih 10 priča. Vesna je potpuno ne znajući to napisala recenziju, pretpostavljam da ima sa sobom. Trčala sam i prosto nisam znala da ona čula negde ili neko rekao. Ne. Lektorka i ja smo bukvalno bile u sred posla kad je Vesna napisala recenziju. Onda sam ja probala onako da saznam o čemu se radi. Znaš Vesna, ali to je moja prošla knjiga. Kaže ona, nema veze. Kaže, dobro, u redu. To je moj nedostatak vremena. Pa sam kasnila. Da, da, da. Ali, tako da ja bih samo zavolila Vesnu, mislim da imaš to sobom, jel? Ja sam ovdje nešto malo drugačije napisala u odnosu na recenziju. U redu, evo, Vesna ću zamoliti. Znači, odmah da se obratim, ja nisam neki govornik, ali me je zapala čast da predstavim jednu dobru knjigu i njenu fascinantno nasmešanu autorku. Dakle, kratko pričam, ja se bavim skoro 30 godina, a kao urednik 13 godina. Uskoro će 1. april, kad je osnovana Etno. Pored toga što volim i negujem kratku formu, a ona je danas više kao imperativ vremena, kao urednik morala sam da pročitam sve i svašta, i dobro i loše, što naravno ide u rok službi. Međutim, ono što je dobro jeste to da imamo odličan broj dobrih autora kratke forme, ali odličnih, u malo manje meri. To svakako nije ništa neobično. S obzirom na to da su autentični stvaralci uglavnom u manjini. Bez obzira na koju vrstu stvaralstva je reč. A kad smo kod reči, pred nama je novo, dopunjeno izdanje knjige Od reči do reči, Jelice Griganović. Potpuno autentične spisateljice koja na sopstven način brani boje ženskog pisma u najreprezentativnijim izdanjima. Iskričalo, razigrano, zanatski, precizno i nijansirano. U recenziji za ovu knjigu napisala sam da ona deluje kao Bogom dano osveženje koje pade na ove naše prilično zaparložene, korovom obrasle prostore. Jer priča Jelice Griganović klene pažnju već na prvi pogled. Ona duhom i duhovitošću boji svakodnevlje i prepoznatljivim temama proziva i poziva na učešće u čaroliji po kojoj bi svaki čitalac mogao da se pronađe makar u jednoj priči. Ali poenta nije u prepoznavanju, nego u ličnom pečatu autorke koja u riznici metafora, hiperbola, eufemizma, neočekivanih obrata igre reči iskazuje pravo majstorstvo u oblikovanju rečenica. Zavodljivost i pitkost teksta može se učiniti kao štivo koje nastaje samo od sebe, kao uhvaćeni trenutak koji je potrebno samo zabeležiti, ali to nije tako. Pored talenta koji je u ovom slučaju neosporan, tome predstoji i naporan rad,
prilog tome govori i činjenica da je neverovatno mali broj autora koji uspevaju istovremeno da objedine kvalitet teksta sa duhovitošću, toplinom, stilom, jer iskustvo govori da najčešće neki od tih elementa uglavnom nedostaje. U ovoj zbirci priča deluje kao da je sve na svom mestu, od reči do reči. Meni je zapravo, ja sam to danas već jednom pričala, zapravo jako drago kada vidim da su priče čitane, jer danas se izdavači prosto brane objavljivanja priča i na takozvanoj ozloglašenoj listi literarnih formi su najpre pesnici i pesme, pošto se od pesnika objavljuju samo oni koji su odležali jedno bar 50-ak godina. A što se tiče priča, i tu su izdavači vrlo odgojni zapravo prema priča. S druge strane, čitaoci pokazuju da ovo je, svi to zovu brzim vremenom, mada bi mogli se kako diskutujemo o tome. Da, jednostavno ljudi nemaju vremena. Tako je. I logično je, očekivati će čitati nešto kraće, možda pročitaš od stanice do stanice autobusa, ali prosto, uprkos tome, priča jednostavno nije više forma popularna među izdavačima. I onda se tu stvara neki, recimo, začarani krug u kome autori koji bi se čak i odvažili da pišu priče, skoro unapred znajući da će te priče biti odbijene zbog forme, znači samo zbog literarne forme, se odlučuju da se izražavaju romanima. Odmah i sad. Tako da, najčešće pitanje koje ja dobijem, i onda uvek moram napraviti onako lepi, nežni, pristojni, odmah od pitanja, i o čemu se radi u vašem romanu? Kažem, da, ali nije roman? A nije roman. I jednostavno, ljudi već i očekuju roman. I to je zaista prosto šteta. Ako ni zbog čega drugog, onda zbog toga što srpska književnost se ponosila i ostala obeležena pričama i pripovetkama i piscima koji su te priče i pripovetke pisali. Sad, u okviru toga, posebno značajan deo su bile humorističke priče. Dakle, svi mi znamo za Sremca, svi smo mi Sremca čitali, danas se niko ne trudi... Za Doma Milića, za... Tako, Nušića, Nisopita i Gliša. Dakle, mi imamo ceo niz pisaca koji su se bavili upravo formom humorističke priče. Dakle, sad, da li je sad priča baš kratka priča ili duža priča, tek jesu ozbiljno se bavili time. Danas se prosto ne primećuje neka želja kod onih koji utiču na to da bi probali da uzgaje negde nekog novog, pa opet. Čak se, ja recimo osjećam neki pežorativni odnos, i su kao, šta to su priče? A to za decu? Ne za decu. A ne za decu. Dakle, ja lično mislim da najteži posao imaju pisci za decu. Me je bila strašno velika čast kada bih mogla da budem pisac za decu, možda ću nadam da probam, jer oni imaju najsuroviju publiku. Dakle, njihova publika nije ničim motivisana da ih slaže i da kaže što ovo lepo, ne. Oni će li da slušaju ili da okrenu glavu, da počnu da spavaju, da počnu da se igraju. Dakle, treba biti ozbiljno dobar pisac da zadržiš pažnju, interesovanje tako kritičnog stvora kao što je dete. S druge strane, kada nekom onda kažem, dobro, aha, a to su priče, o čemu su priče, kažem, dobro, to su priče o svakodnevnici, humorističke priče. Dakle, ja stvarno ne znam, otprilike ovako, odlučio sam se da sasvim slučajno i spontano da pišem priče koje spadaju u nepoželjnu kategoriju kod izdavača. Odlučio sam za humorističke priče za koje svi misle, pa to je lako napisati, to je bez veze. To je najteže. To je zaviklavanje, nebitno.
i treće MC žensko, a da se ne lažemo, svet književnosti je poprilično i dalje svet muškaraca. Tako da, u svemu tome se onako treba žestoko boriti, jel Vesna? Vesna će sreće da vam žena kaže. Tako da, onda, i onda u celoj toj priči, kada je u nekoj biblioteci knjiga priča humorističkih na prvom mestu, ja sam jako srećna i bila bih srećna i da nije moja, naravno sam ja mnogo srećna, što je moja. Jeste Goričina i moja knjiga bila takođe na visokom mestu one konačne liste Narodne biblioteke, ali ovde je prva, pa to meni zaista znači. I to znači da ljudi žele još uvek da čitaju priče. Ja se iskreno nadam da će to izdavačima nešto nekome bar značiti, da neće tek tako olako odbijati piste koji se uopšte usude da pomisle da napišu priče, pa još i da ih i objave. Nažalost, izdavači danas imaju jedan kriterijum – prodaje. Znači, skandal. Ono je bitan kvalitet, nije bitna tvoja lepa, topla rečenica. Bitan je skandal i nešto što će prodati. I nažalost, mlade pisce, oni fokusiraju u tom smeru. Znači, tvoje angažovanje i potreba da se baviš rečenicom, da se baviš nekom plemenitom idejom, baca u zasanak svu tu ujdurmu koju današnja propaganda, nažalost, gura u prvi plan. Mislim, ja isto imam osjećaj da zapravo bi bilo puno ljudi koji bi mogli da pišu, dobro pišu, makar probali da ih pišu, da ne bi živjeli u strahu od toga da će odmah biti odbijeni čim kažu šta su napisali. Nešto sreće ili ne znam čega, prosto ta prva knjiga Goričina i moja je pokazala da priče mogu da se prodaju, da ljudi još uvek žele da ih čitaju. I onda se to, je to zapravo krenulo malte ne samo po sebi. Jedna za drugo su te knjige dokazivale da priče su još uvek od čitalaca, što je na kraju krajeva najbitnije, poželjna kategorija. Tako da, moje iskustvo sa Lagunom, koje naravno, kao što svi znate, milo rečeno plodan izdavač, jer rađaju jednodnevno, je zapravo vrlo dobra. Ali, nažalost, drugima jednostavno ne uspeva, što je štetno. Sve manje, naravno, i nekih časopisa u kojima bi te priče mogle da se nađu. Meni je bila velika čast i zadovoljstvo, zapravo neposredno pre nego što je izašla knjiga Priče nikad kraja, je Vujica Rešin Tucić sa svojim kolegama iz Vojvodine, pesnicima, Svetislav Travica i drugima, upravo pokretao, ponovo oživljavao književni časopis Tisa. I tada su me zamolili, Vujica je bio stari gospodin, ali je strašno bio srećan zbog toga što je prepoznao blog kao područje na kome može takođe da se stvara književnost i zbog toga je već od prvog broja Tisa imala tako proročanski odvojen deo za blog. I posle toga kada je izašla, on me zamolio da objavi dve, tri priče koje će biti objavljene u knjizi zapravo sa bloga. Naravno sam dozvolila i da mi je bila velika čast. I onda kada je knjiga postala bestseller, niko nije bio srećniji od Vujice, koji je eto naslutio šta će biti odmah objavio. Ali danas prosto više i nema toliko književnih časopisa, niti prostora gde bi... To na kraju krajeva mladi, nekad kažem mladi, to je i relativno. Svako ko počne da piše, u početku je mlad pisac, isto kao mlad vozač, što se meni jako sviđa. Ja sam vrlo kasno položila vozač pisac. Ne želim da mi promene onu prvu karticu, kao ono mlad vozač. Nek mi ostave pa nešto. Da ne pišu nešto, piše mlad vozač. To jako volim i imam. Druga stvar je slovenačka novinarska legitimacija na kojoj, za dopisnike strane, na kojoj piše da se mole
svi građani sa institucije da vlasniku ove pres karte pomognu u svemu što je potrebno. Ja sam to pokušavala sa Vešom, sa mužem i sad to nije uopšte pomoglo. Ali dobro. Sako se vaša, naravno to možete imati. Pa naravno, samo, ja sam kao vidiš ovde piše građanine, vidi Vešom. Tako da to je to. Ja sad zaista ne znam, da pitam gospođu iz biblioteke, koliko zapravo, koliko čitaoci traže priče? Imate li osjećaj? Svakako manje nego ima. Svakako manje. Da. I to je, naravno, onda kada čuju da postoji nešto, pa to traže ciljno, ili tako? Da. Da. Mislim da celu priču kreira književna kritika. Da oni forsiraju roman kao nešto što je najkompleksnije. A u stvari nije. U romanu imate jednu priču. U kratkoj formi vi morate da date barem 20 priča. Svaka bude svoja celina, znači morate da imate inspiraciju za minimum 20. Da ne govorim o onim... To je vrlo minimum, dakle, to je jako da ne minimum. Govorim o onim minijaturama. Da u jednoj knjizi imate po 250 priča, 250 ideja. Koje sve mora da budu poobličene. Koje morate da radite. Naravno. To... Znači, u romanu, što imamo ovaj Perlbak, ono na 10 strana piše o šoljici za čaj. Znači, jednostavno, samo ređa epitete, ne znam. Znači, nema događanja, nema ničega. A jedna knjiga ima 400 strana. Da, zapravo, mislim, problem je u tome što u prilogu ovo što Vesna kaže, dakle, kada vam urednik knjige izbaci 10 strana iz romana, taj roman još uvijek može da živi svojim životom. Uz, naravno, malo se samo spoje žičice. Ali kada vam urednik izbaci 10 redova iz priče, vi faktički nemate više priču. Što znači da morate da pišete iz početka. Ja uvek kada to kažem, pomislim, Čehov je zapravo pisao priče najpre kao kolumne. Mislim, kakav je zlotvor ostao u književnosti njegov urednik koji je skraćivao njegove priče za 80 redova, prosto jer nisu mogli da stanu. I dakle, tamo negde u nepovratu nepoznatog su ostale njegove isečene priče, prosto čovjek je od toga živao i na to je morao da pristane. Zapravo priče jesu svedeni romani, zapravo romani u malom. Priča mora da sadrži sve što sadrži roman. Tačno, jedino što ne sme da ima ništa suvišno, ne sme da se gubi i baš zbog toga mora da bude vrlo precizno napisana. I svako oduzimanje ili reči ili reda reči je ozbiljno narušavanje puta koji ste vi već obeležili, sve ste napravili, sve jednom sad to više nije to. Tako da zapravo u tom slučaju je najbolje sesti pa napisati novu priču, jer ta stara krpljena jednostavno, bar kod onih koji su malo bolesni od perfekcionizma, to više ne radi svoj posao. Zbog toga je zapravo onda svaka još kraća forma još teža. Vesna to zna jer je urednica časopisa koji je satiričan i koji u dobrom svom delu ima aforizme, to znaju naše kolege. Četiri jahača Srbokalipse, ovdje imam samo pologinu njihovu. Dakle, jedna od najtežih stvari je pisati aforizme. Jer aforizam je priča, duhovita priča koja mora da ima onaj mali, moderno rečeno, spin i sve mora da počne da se razradi, da se preokrene, da zasmeje i da se završi. I to bukvalno mora da bude hirurški odrađeno. Jedna reč više, dve reči više, mogu slušalce da navedu da se više ne nasmeje. Jedno slovo pogrešno. Jedno slovo više nije smešanje. Tačno tako. Ili pogrešno zarez. Ali pre svega, to jedna, dve reči više
snimanje mogu potpuno da promene smer željenog izazivanja humora. Tako da što je kraća forma, to je ceo zanat mnogo pipaviji. I s druge strane je, što se mene tiče, velika grehota i nepravda, prosto zbog toga što mi svi u svet književnosti ulazimo pomoću priča. Pesme koje mi čitamo deci ili koje su nama čitali su zapravo priče u stihovima. Nešto se dešava. Dakle, pesmice koje mi čitamo deci, to nisu opisne pesme, pa nisu ljubavne pesme, nisu. Tu mali miš nekud krene, uspud sretne zeca, vidi Kamilu, nešto mora da se desi, mora da se završi, pritom da to dete razume. To je pričica. Da bi posle toga priča nas, niko nije uspavljivao romanima. Mladečina, roman može samo tako lepo zaspati. Ali... Kako je dosta. Iha, jako je dugačak, pa onda kao ti uveče, narezo veče kreneš, zato je to desmo, ono stali, pa kao da čitamo dalje. To znate i sami da dete već u presečenoj priči moraš da mu objasniš o čemu se tamo radilo i šta će sad misliti. Tako da, zapravo mi svi u književnost ulazimo pomoću priča. I priče su nam prirodno literarno stanje, zapravo. I one, za razliku od romana, postoje i u usmenoj varijanti. Još se nije našao Delija koji bi s kolena na koleno preneo roman. Tako da je zapravo priča vrlo bitna u književnosti bila i mnogo dalje kada se pogleda, na njoj se književnost i gradila. Sada, nažalost, meni je jako žao stvarno što ih više toliko nema i što neko... Na kraju kraja, svi mi kad pišemo one pismene zadatke, sećate se u školi, svi mi pišemo priče. Kad mi je rekla da pišemo pismene zadatke pa 4 godine, pa da to bude jedan lepi roman. Tako da, priča makoliko s jedne strane izgledala jednostavno, kao kratka forma su zapravo poteške za pisanje, ali... Ali ima tu još nešto, priče su izbačene iz arhiva. Jesu li? Zaista ne znam. Gledam konstantno, pošto kod mene se to već četvrti put ponavlja, pa idem opet u školu, jesem. Kad smo mi bili u školi, ako se sećaš, mi smo imali Ćopićeve pripovetke. Tako je. Pa,